Dragi prijatelji, večeras ćemo obraditi jedan slučaj iz 2016. godine koji se desio u okolini Svrljiga. On je početak jednog mini serijala nerešenih ubistava koji se desio u Svrljigu i njegovoj okolini. 8. na 9. novembar 2016. godine u selu Galibabinac u okolini Svrljiga pronađeno je beživotno telo Momčila Simonovića, starog 59 godina. Odmah po pronalasku tela pozvana je policija koja je izašla na lice mesta i počela je da radi uviđaj. Policija je ustanovila da je Momčilo stradao nasilnim putem. Zapravo ruke su mu bile vezane iza leđa kanapom za baliranje slame takozvanim manila. Istim materijalom, odnosno kanapom, bile su mu svezane i noge, a preko usta i u samim ustima imao je neku njegovu majicu, od koje se možda na kraju krajeva i ugušio. Također je imao velike podlive ispod očiju i bila je gomila krvi oko njega, što je ukazivalo da je nad ovim čovekom vršeno nasilje. Policija je odmah počela sa pregledom kompletne njegove kuće u kojoj je živeo i došli su do zaključka da je izvršena velika premetačina. Zapravo, taj neko ili grupa koja je izvršila nasilje i ubistvo nad ovim čovekom uradila je to iz koristoljublja, odnosno da bi se domogla neke ušteđevine koju je navodno Momčilo imao. Momčilo je inače živeo sam, bavio se poljoprivredom, bio je star 59 godina, rođen je 1957. godine u svom selu, odslužio je vojni rok, nekada davno je bio oženjen, a posle razvoda nikada se više nije ženio i nije imao svoje dece. Imao je rođenu sestru koja se udala i sa svojom porodicom živi u susednom selu i koja je dolazila jednom ili dva puta nedeljno da bi mu skuvala nešto za ručak ili da bi mu oprala stvari i počistila kuću. Ona se zove Toplica Krstić. Imala je naravno i ćerku koja je bila udata isto u ovom selu Galibabinac i to za Dragoslava Miladinovića. Zapravo za čoveka koji je te noći prvi i pronašao Momčila Simonovića. Njega je pozvala tašta i rekla mu je: Dragane sine, molim te, idi do Moše, vidi zašto se ne javlja na telefon. I kada je Dragoslav ušao u kuću, prvo šta mu je bilo čudno, to je da je svuda bilo ugašeno svetlo osim na spratu kuće. To ga je onako malo zbunilo, bilo mu je neobično i pomislio je u tom trenutku najverovatnije Moša nešto je tražio gore na sprat, zaboravio je da ugasi svetlo, a sada je sigurno otišao da obiđe krave i ovce i vratit će se sigurno za koji minut. Sačekat ću ga ja u kući. Prilikom ulaska primetio je da su vrata otvorena. Kada je ušao, pošto je imao baterijsku lampu kod sebe, upalio je baterijsku lampu. Nije hteo ništa da dira jer video je da je par stolica oboreno i to mu je bilo čudno. Video je da se nešto tu dešavalo i prvo što je primetio, to je zapravo Momčilovo telo koje je ležalo u dnevnom boravku i bilo je nepomično. Onda je Dragoslav počeo da viče: Mošo, Mošo, da li me čuješ? Međutim, ništa nije odgovarao. Kada je prišao malo bliže, uperio je bolje baterijsku lampu u njegovo telo, video je da je Momčilo vezan, da mu je glava krvava i odmah je znao da je nesrećni čovek sigurno mrtav, da je ubijen i odmah je uzeo mobilni telefon i pozvao je 192, zapravo policiju, i prijavio je ovaj slučaj. Policija po dolasku naravno počinje da se raspituje ko je zadnji video Momčila, sa kim je komunicirao najviše i od komšija
Lidija, a i od samog Dragoslava je saznao da je Momčilo u poslednje vreme najviše vremena slobodnog provodio sa izvesnom gospođicom koja se zove Lidija Stejković, koja je iz Svrljiga i dolazila je već duže vreme kod Momčila kao njegova poznanica i prijateljica. Lidija Stejković je rođena 28. decembra 1975. godine u Nišu. Tamo je završila i srednju školu, a inače živi u Svrljigu. Lidija je inače u svom mestu važila za jednu džepnu Veneru specifične lepote. Ova žena je imala neku posebnu energiju kojom je zračila i baš je bila onako interesantna i privlačila je pažnju muškaraca. Svi su voleli da budu u njenom društvu, zato što je vesele prirode. Ona je inače bila istaknuta članica ruske stranke, vrlo je pravoslavno verski orijentisana, pobožna je, poštuje crkvu. Inače, Lidija se u tom periodu druži sa ljudima koji nisu problematični. Ili su to pripadnici policije i žandarmerije, jer su to u stvari prijatelji njenog brata Bojana koji je radio u tom periodu u žandarmeriji, ili se družila sa svojim prijateljima iz stranke. Važila je onako za mladu ženu koja nema nekih problema sa društvom gde se kreće i nikada nije bila u problematičnim ekipama. Gde je ona tačno upoznala Momčila Simonovića? Možda je na onoj čuvenoj Belmužijadi koja se održava svake godine u Svrljigu i gde dolazi malte ne pola Srbije da bi prisustvovalo tom festivalu. Iz okolnih sela naravno dolaze i svi najugledniji domaćini da budu viđeni i da se sretnu i počaste sa svojim prijateljima koji su iz nekih drugih mesta i na ovakvim manifestacijama se sklapaju i različita prijateljstva. A možda ga je upoznala i putem ličnih oglasa ili preko nekog prijatelja iz stranke. Oni počinju da se druže u periodu od 2013. godine pa sve do 2016. godine kada se i desio ovaj kobni slučaj. Lidija je viđena u njegovom domaćinstvu od strane komšija i Momčilovih prijatelja. Tu su mi sada malo nejasne i komšije. U malim mestima gde se sve tačno zna i ko šta jede tog dana i ko koliko kokošaka ima u kokošinjcu i kome je koja kokoška danas snela jaje. Sve zna komšiluk. Tačno znaju koliko je strukova paprike i paradajza posadio u svojoj bašti Momčilo. Ali ne znaju ko je 20 godina mlađa žena koja dolazi i koja bere tu papriku, koja pomaže Momčilu, koja je malte ne svakog dana s njim. A radi se o Momčilu Simonoviću koji je bio nekada davno oženjen, raspuštenac je već decenijama, zna se da nema stalnu emotivnu vezu i sada odjedared pojavljuje se mlada i prelepa žena koja u tom trenutku nema ni punih 40 godina. I komšije onako, pa vidjeli smo tu jednu mladu ženu, već nekoliko godina se ona kreće, ali mi je dobro nismo primetili, sada da je i sretnemo ne bismo bili sigurni da li je to ona ili ne. U tako nešto ja ne verujem. Njegova sestra koja dolazi 2 puta nedeljno ili jednom nedeljno, ona je primetila da tu boravi povremeno i neka ženska osoba. I na prvom mestu primećuje da je kuća očišćena, da je tu radila ženska ruka, da to ne zna njen brat Momčilo da tako pedantno očisti. Zatim je primetila u kupatilu, u onom ogledalu, da tu ima neke ženske kozmetike. I naravno ona pita sada svog brata Mošo, primetila sam da ovamo ima neka kozmetika ženska, da je kuća očišćena, da u bašti je neko nešto radio tamo, da to nisi radio ti. Takođe je primetila da fali neko posuđe i
navodno neka ćebad i posteljina. Mislim, ja sada baš i ne verujem da je Lidija uzimala takve stvari, ali ajde, ako Toplica kaže da je primetila da je to nestalo, možda je momčilo na kraju krajeva to nekom dao i iz komšiluka, iz sela, a možda je nekome negde i poklonio. Bilo kako bilo, on je ustao i maltene onako demonstrativno izašao iz sobe i rekao je: Toplice, ako se tebi ne sviđa način kako ja funkcionišem, ne moraš ti tako često ni da dolaziš. Toplica je bila iznenađena takvom reakcijom svoga brata, a boga mi i povređena. I počela je da se raspituje ko u stvari tu dolazi. I saznala je po govoru nekih meštanki sela Galibabinac da tu dolazi jedna mlada žena koja malte ne momčilu može da bude po godinama i ćerka. I opisali su je: vitka, crna kosa, crna kožna jakna farmerke, uvek čiste, lepe i nove patike, ima duge lakirane nokte. Faktički su opisali jednu mladu, lepu ženu. Toplica je rekla: to bi sada sve bilo okej da moj momčilo ima sina i da je on doveo naravno ženu, ali ne vidim šta takva devojka radi u kući moga brata, koji ima još malo pa 60 godina. Na kraju krajeva nije ni penzioner koji ima dobru penziju, nema neku veliku ušteđevinu, nije radio u inostranstvu. Prosto ne mogu da vidim jedan osnov koji bi interesovao mladu ženu u nekom pogledu. Radi se o žitelju jednog zabačenog sela koji se bavi poljoprivredom, koji ne ide često u grad i koji se do tog trenutka upoznavanja sa Lidijom malte ne kupao jednom mesečno. Nemojte me pogrešno shvatiti, ali to su izjave njegovih poznanika i meštana. Ja ne verujem da se sada žitelji ovog sela u stvari kupaju jednom mesečno, bar to rade jednom nedeljno, ako ne svakog dana. I prosto ne mogu da shvatim da sada u takvoj sredini kako je selo Galibabinac nikoga nije interesovalo ko je Lidija, šta ona tu traži, odakle ona odjednom da se nađe u kući momčila Simonovića, koja je zapravo priroda njenog boravka kod momčila. Da li se ona udala za njihovog momčila? I ako jeste, naravno svi će biti srećni. Jer u tom selu, kada neko na nekom sajmu ili vašaru kupi kravu i dovede je u svoju štalu, komšije se odmah interesuju preko svojih džambaskih poznanstava i veza iz koje je kuće došla ta krava. I da li je ta krava imala recimo poreklo u smislu da je njena majka ili baka, znači baka krava, bila agresivna u smislu da hoće da ubode, koliko je mleka davala i da li je znala da šutne to mleko kada se izmuze. Odnosno, da li je to krava za pravi domazluk. I to sve referišu gazdi koji je kupio kravu. Da su se oni iz prijateljstva prema njemu zainteresovali o poreklu i malte ne o DNK njegove krave. To radi ona čuvena brigada u takvim selima koja sedi ispred seoske prodavnice i pije pivo. I sve zna, a pored iste te prodavnice prođe mlada zgodna žena, nekada pešice, a nekad svojim autom, da bi otišla do momčilove kuće i sada faktički niko je nije ni primetio. Znaju da je tu prošla mlada dama, ali oni ne znaju dobro tobože ni kako izgleda, niti odakle je, niti zbog čega je tu kod njihovog moše. A taj isti momčilo dođe u tu prodavnicu, kaže: društvo, šta ćete da popijete? Oni popiju po neko pivo i pričaju o nekim reality programima, jer kao što svi znamo iz tog sela Galibabinca bilo je i poznatih reality zvezda. Šta više, ovo selo je i poznato po čuvenoj reality porodici Bogdanović, koja je bila finalista Velikog brata. I Duško Bogdanović važi za jednog od najboljih domaćina ne samo u Galibabincu, nego i u okolini Svrljiga. I poznati je učesnik i one čuvene Belmužijade koju sam
naveo. Poznat je po tome da pravi možda najbolji belmuž, to je čuveni specijalitet iz okoline Svrljiga, malte ne je brend, kao što je pirotski kačkavalj, kao što je njeguška pršuta i tome slično. I to selo ima 170 stanovnika i nemoguće je da niko nije pitao: Mošo, ko je ona prelepa devojka koja dolazi kod tebe? Da li ti je to neka rođaka, da li ti je to neka prijateljica ili o čemu se zapravo radi? Jer momčilo kad god je slobodan bio je u prodavnici sa svojim seljanima koji su svakog dana dolazili pre podne u periodu od 8 do 10 časova i predveče od 19 do 21 čas. Jer je to bio taj neki tajming kada su se seljaci okupljali, znači ispred te seoske zadruge, to jest prodavnice, da bi popili flašu piva i uz pivce da onako izbistre seosku politiku, šta se sve u selu dešavalo danas, juče, prekjuče i u posljednjih godinu dana. Varijanta da je Lidija, s obzirom kako izgleda, prošla neprimećeno u ovom selu i da niko nije registrovao kako ona izgleda, osim momčila, je ravna varijanti da je sleteo leteći tanjir ispred te seoske prodavnice, a da svi ostali onako piju pivo, njih 170 iz Galibabinca, i da uopšte se ne pitaju šta je ovo zapravo sletelo. Kao da se radi o nečemu što je sasvim normalno, a tamo je senzacija kada dođe autobus iz Svrljiga. I naravno, da ne ispadne sada da ja nešto loše mislim o ljudima iz Galibabinca, naprotiv, ja ih izuzetno poštujem jer su pre svega vredni, radni, prave najbolji sir, gaje najbolje ovce, njihova jagnjad su vrlo poznata na prostorima bivše SFRJ. Čak je i drug Tito na Brionima, kada su mu dolazili gosti iz nesvrstanih zemalja kao što je Egipat, Indija i tome slično, naručivao specijalno jagnjetinu iz Svrljiga. Jer rekao je, paško jagnje je stvarno dobro, ali svrljiško jagnje je neprevaziđeno. Pošto je udaljenost Svrljiga i Niša svega 20 km, i onda je specijalni transportni avion kretao sa niškog aerodroma za Brione i nosio je svežu svrljišku jagnjetinu. A kad smo već kod toga, i u samom Svrljigu postoji klasifikacija i u toj klasifikaciji na prvom mestu po kvalitetu je upravo jagnjetina i sir iz Galibabinca. Onda možete da zamislite kakvi su to domaćini. A momčilo je važio za jednog od najboljih domaćina u Galibabincu. Zamislite da ste njegov gost na svežoj jagnjetini i na dobrom siru. Pa mislim, to vam je specijalitet kao da ste i gost kod Tita na Brionima. Da li se i Lidija, gostujući kod momčila, osjećala kao Jovanka Broz na Brionima? Ja to sada mogu samo i da pretpostavim, ali kada ovako na prvi pogled pogledam sliku ove mlade žene, pretpostavljam da je volela da se osjeća kao kraljica. I zašto je sada za svog princa odabrala momčila, to mogu da pretpostavim. Moja prva pretpostavka je, u modu se vratilo selo. Devojke iz velikih gradova, kakav je Niš, vraćaju se ne samo za svoj Svrljig, nego idu i dublje u planine ka selima kao što je Galibabinac i tu pronalaze neke svoje oaze kod dobrih domaćina koji su u tom trenutku slobodni. Da li su oni imali i neka zajednička interesovanja? Možda je momčilo bio zapravo dobar vernik, pa su pričali o religiji. Možda je momčilo bio i pristalica proruske partije i recimo ljubitelj Vladimira Putina, kao što je Lidija. A Lidija ne samo da je bila ljubitelj Vladimira Putina, ona je bila i ljubitelj noćnih vukova. A glavna centrala za Balkan ove moto
grupacije iz Moskve je zapravo Niš. I ne bi me iznenadilo da je ona bila zapravo i prijateljica tih bajker momaka koji su lično poznavali Vladimira Putina i na te godišnje sastanke redovno putovali svake godine u Moskvu. Inače, Lidija je obožavala svog brata koji je bio žandarm, koji je pravi dasa. Volela je da se druži sa njegovim prijateljima, a Bojan je između ostalog bio i dobar prijatelj sa jednim generalom iz Niša koji je inače poznati i bajker iz ovog grada. To je nekako odavalo sliku jedne žene koja je imala stabilno razmišljanje o životu i čvrsto je stajala nogama na zemlji. Po mom mišljenju, ova mlada i lepa žena volela je ugodan život, volela je da se lepo oblači, volela je da ima bundu od nerca, volela je da ima dobar auto, volela je da ima dobre cipele. Ova devojka je najverovatnije želela i da putuje svetom i sigurno je imala prilike bezbroj puta da ode iz ove zemlje, kao što su mnogi i otišli iz tog kraja. Međutim, ona očigledno nije bila pristalica odlaska iz svoje zemlje. Bila je lokal patriota. Najverovatnije je maštala i o tome da glavni temelj razvitka neke sredine je zapravo selo. I možda je negde u podsvesti maštala o tome da se jedno selo kakvo je Galibabinac jednog dana razvije u jedno mesto koje će biti interesantno za seoski turizam. Ja ne znam sada šta je ona tačno sve predlagala Momčilu dok su se oni družili, ali boga mi, ti isti ljudi koje sam naveo da sede ispred one seoske zadruge i ispijaju pivo, pošto je četvrtak pijačni dan u Svrljigu, četvrtkom su primetili Lidiju i Momčila nekoliko puta da izlaze iz Komercijalne banke i posle toga odlaze na ćevapčiće i pićence kod čuvenog kamiondžije. Sve su oni to registrovali, ali nikako da im u sećanju ostane lik ove devojke. I kada su policajci posle pitali, pa dobro, kako izgleda ta devojka s kojom se Momčilo družio i tome slično, pa mi smo nju viđali u bašti, viđali smo je kako staje kolima ispred njegove kuće, viđali smo ih do duše da šetaju ulicom dole u Svrljigu, ali sve je to bilo nekako izdaleka i nismo sada sigurni da li bismo 100% prepoznali ovu devojku kada biste stavili sada 5 devojaka da kažemo to je ta devojka. Prosto neverovatna priča. A ovi ljudi da svako donese u ruku od kuće jedno jaje i da ga stave u jednu veliku posudu. Posle ispijene gajbe piva svako bi znao da prepozna svoje jaje. Jer ovi ljudi imaju savršeni način zapažanja. Jer to su ljudi koji su rođeni na planini, koji su se srodili sa prirodom i kod njih nema omaške. Ni u čemu, a kamoli u oku. Oni kad nešto odmere vide, to je kao da je snimio fotografski aparat. Ostane urezano u njihovo sećanje za sva vremena. Na kraju krajeva to je znala i Momčilova sestra Toplica. Ona je tačno znala gde stoji koja čaša u Momčilovoj kući i tačno je znala da li nešto zaista fali i iz te kuće ili ne. A po njenom kazivanju falilo je mnogo toga. I ona je pretpostavljala da je to sve odnela Lidija. Takođe je Toplica bila ubeđena da je Lidija u stvari umešana i u Momčilovo ubistvo. Policija je naravno sve to stavila u operativnu obradu i posle 10 dana Lidija Stejković je privremeno lišena slobode. Prvo je privedena na informativni razgovor, određeno je policijsko zadržavanje do 48 sati, urađen je pretres njenog stana u Svrljigu, posle toga je određen pritvor do 30 dana. A zašto su zapravo odredili Lidiji pritvor od 30 dana? Zato što je tužilaštvo bilo ubeđeno da ova mlada žena ima veze sa Momčilovim ubistvom, jer na jednom komadu njene odeće, tačnije na farmerkama, pronađeni su tragovi Momčilove krvi.
I tužilaštvo je bilo ubeđeno da Lidija Stejković ima veze sa Momčilovim ubistvom. Prilikom obdukcije Momčilovog tela utvrđeno je da je ovaj čovek strašno mučen i to od strane nekoliko ljudi. Bilo je bezbroj udaraca po njegovom telu, a bogami i u predelu glave, različitim tipovima oruđa, što je navelo istražne organe da dođu do pretpostavke da je Momčilo mučen kako bi priznao gde drži novac i neke druge dragocenosti. Po izjavi njegove sestre Toplice Krstić, ona je pretpostavljala da njen brat Momčilo možda ima najviše ušteđevine u iznosu do 500.000 dinara. To se najverovatnije, kaže, nalazi u nekoj od banaka na njegovim tim štednim knjižicama. Kasnije, kada je završen uviđaj, članovi familije pronašli su u gornjem delu kuće 700 evra, što ukazuje da onaj ko je radio premetačinu nije to detaljno i dobro odradio. Sada, da li je pronađen još neki novac i neka druga dragocenost, ja to ne znam. Ali pretpostavljam da je ovaj čovek imao možda neki nakit, dukate ili tome slično, da bi to znala i njegova sestra Toplica. Moje lično mišljenje da on od svega toga nije imao ništa. Navodno se spominjalo da iako je imao neki novac, to je možda bilo par hiljada eura koje je on podigao iz banke kako bi možda nešto kupio ili dao Lidiji. Ubrzo je počelo i suđenje Lidiji Stejković na Višem sudu u Nišu. Najpre za umešanost u teško ubistvo iz člana 114, po kome je zaprećena kazna do 40 godina. Dakle, ova mlada žena mogla je da dobije najmanju zatvorsku kaznu od 10 godina ili da bude osuđena na neku kaznu do 20 godina ili da bude osuđena po strožem članu za svirepost i koristoljublje i da bude presuda od 30 do 40 godina. U jednom trenutku Lidija je baš bila u nezgodnoj situaciji, bila je prosto šokirana. Njena odbrana je stalno insistirala na tome da ona nije imala razloga da tipuje ili organizuje pljačku i ubistvo Momčila Simonovića. I sama Lidija na jednom od tih sudskih ročišta kaže: ja ne znam zašto bih uopšte organizovala Mošino ubistvo. Moša i ja smo bili zaista dobri prijatelji. On je meni davao novac kad god sam ja tražila i mogla sam da mu uzmem sve što je imao. Zašto bih ja organizovala njegovo ubistvo? Jer zašto bih ja sada, kaže, tipovala nekoj opasnoj ekipi ovog čoveka koji meni uvek daje novca onoliko koliko ja tražim od njega. I da ona uopšte i ne zna zbog čega je ona uhapšena. Ona je volela na neki način ovog čoveka i bila je spremna uvek da mu pomogne. I kada ju je tužilaštvo pitalo kako možeš da opravdaš tragove Momčilove krvi na tvojim farmerkama, ona je rekla ovako: ta krv ne potiče iz tog perioda, nego potiče još iz avgusta meseca, kada sam jednom bila u poseti kod Momčila. Bio je i moj brat Bojan i njegov drug iz žandarmerije Srđan. Oni su sedeli za stolom dok je Momčilo donosio flašu sa rakijom da bi popili po čašicu rakije. U jednom trenutku Momčilo je pozlilo, skočio mu je naglo pritisak i počeo je da krvari iz nosa i iz usta. I mi smo ga stavili u automobil, odvezli smo ga najpre u dom zdravlja u Svrljigu, a onda iz Svrljiga za kliničko-bolnički centar u Nišu, da bi mu se ukazala pomoć. I sve to vreme Momčilo je iskašljavao i pljuvao krv. Velika količina te krvi se našla na mojim pantalonama, a bogami i po drugim delovima odeće, i to je iz tog perioda. Na pitanje tužilaštva, zar je moguće da jedna tako uredna dama kao što ste vi nije 4 meseca oprala farmerke, ona je rekla da te farmerke od tada više nikada nije ni nosila i da ona zapravo i ne zna gdje ih je bacila, kao i druge delove garderobe, a da pantalone za koje je tužilaštvo pita, na kojima se nalazi mrlja krvi koja je nastala
ne zna ni ona na koji način, pripadaju ne njoj, nego njenom bratu. I da nisu u pitanju farmerke, nego žandarmske maskirne pantalone. Da li je ona htela da kaže da je od svog brata pozajmljivala delove garderobe da bi nosila, nisam baš siguran, s obzirom da je njen brat puno krupniji od nje, ali ne bih sada da to komentarišem. Dakle, Lidija doslovce negira da su to njene pantalone. I ona daje sledeću izjavu tužilaštvu i sudu. Za zločin u Galibabincu saznala sam 2 dana kasnije od policije. Prvo su me teretili da sam tipovala Simonovića. Zatim da sam dovela razbojnike u njegovu kuću i učestvovala u njegovom mučenju i ubistvu u noći između 7. i 8. novembra 2016. godine. Potom su ukazali na nekakve krvave mrlje na maskirnim pantalonama, koje uopšte nisu moje, već od mog brata koji je u tom trenutku radio u žandarmeriji. Strpali su me u pritvor, ni krivu ni dužnu, iako sam 2 puta prošla poligraf, tvrdi ona i dodaje da je boravak u zatvoru za nju bio šok. Vrištala sam od muke jer znam da sam nevina. Optuživali su me za smrt čoveka koji mi je bio iskreni prijatelj i koji mi je više značio živ jer mi je uvek pomagao. Osjećala sam se poniženo i pregaženo. Bila sam na ivici nervnog sloma, 4 puta i na ivici smrti od velikog pritiska, priča Lidija, koja je u pritvoru bila od novembra 2016. do 21. decembra 2017. godine. Uhapsili su me samo zato što sam poznavala čoveka, a ubice su na slobodi, kaže Lidija. I posle ovog ročišta sud je njoj izrekao presudu ne za učešće u svirepom ubistvu, već zbog toga što nije prijavila smrt svog prijatelja. Sada tu mi nije jasno kako je ona mogla da bude osuđena za neprijavljivanje Momčilove smrti, a da nije bila prisutna samom događaju. Ili je sud pretpostavljao da je ona možda došla ujutru pa je videla Momčila mrtvog pa je to prikrila, ali ovdje se to nigde ne kaže. Ne znam kako je ona mogla da zna za Momčilovu smrt i da to nije prijavila. Ako je bila prisutna, onda je morala da zna i ko je počinilac tog krivičnog dela. Generalno, puno nejasnoća. Bilo kako bilo, Lidiji je ukinut pritvor i do konačne pravosnažnosti presude određeno je da Lidija boravi u svom stanu sa nanogicom. Prvostepena presuda suda je bila 1,5 godinu. Tužilaštvo je naravno uložilo žalbu. Porodica ubijenog Momčila Simonovića bila je u šoku, posebno sestra Toplica. Nisu mogli da veruju da život njihovog Moše vredi samo 1,5 godinu. Toplica je bila 100% ubeđena da je Lidija umešana u smrt njenog brata. Toplica je doslovce izjavljivala pred sudom da je ona ubeđena da je Lidija dovela neku ekipu momaka koja je izvršila premetačinu u kući njenog pokojnog brata i da je istog te kobne noći i lišila života. A sve sa namerom da se domogne neke veće količine novca ili možda nakita. Ljudi iz ovog kraja su skloni kada uđu u neke emotivne veze sa lepim i mlađim partnerkama da izmišljaju i preuveličavaju neke stvari što se tiče materijalnog bogatstva. I sada, ako je Momčilo posjedovao 500.000 dinara, koliko su pretpostavljali da je najviše mogao da ima od ušteđevine, on je sigurno govorio da posjeduje ko zna koliko miliona dinara i ko zna koliko kilograma zlatnih dukata, da bi na taj način što više šarmirao svoju prelepu partnerku.
Jer ko zna šta je njemu sve bilo u glavi, možda je čovek maštao da je oženi. Sada, da li je Momčilo negde ispričao da posjeduje veliku količinu novca, pa je taj neko ko je to čuo saopštio nekoj ekipi i moguće je da Lidija i nema veze sa ovim ubistvom. Možda je Momčilo, hvaleći se njenim prijateljicama u Svrljigu, rekao: znaš, dobro je uradila Lidija što je sa mnom, jer ja posjedujem baš veliku količinu novca i zlata. I možda je ta prijateljica nekim svojim prijateljima koji su s one strane zakona rekla to isto. Upravo je Lidija što je sa ovim matorcem, to treba da uradim i ja. Ma daj bre, jesi ti normalna, šta to pričaš, kako je u pravu, vidi ga, čovjek je kravar, seljak, živi u Galibabincu. Pa jeste, živi u Galibabincu, ali je pun ko Titanik. Ima zlata i para koliko hoće. Odakle tebi to? Pa lično mi je rekao. I to tako ide od usta do usta, dok neko ne kaže: ej, ajmo mi to da očistimo. I na kraju se završi uvek kako se završi. Svaka ta tipa ima samo jedan sigurni ishod, a to je da se obično završi ubistvom domaćina. U međuvremenu tužilaštvo se žali apelacionom sudu u Nišu na presudu višeg suda i traži veću i oštriju kaznu. Za to vreme, dok traje izricanje nove presude, Lidija Stejković odlazi privremeno za Švajcarsku. Tamo boravi neko vreme i sud, saznavši da je ona otišla iz zemlje, donosi presudu da ona treba da ide na izdržavanje 2,5-godišnje kazne zatvora, jer su njoj povećali za godinu dana presudu, i da treba da se javi u KPZ za žene u Požarevcu. Međutim, pošto je Lidija u Švajcarskoj, oni izdaju poternicu za njom. Međutim, neko je javio Lidiji, ja pretpostavljam njen advokat, da se ona hitno vrati za Srbiju, da ne bi sud izdao međunarodnu poternicu za Lidijom. I poternica je stupila upravo onog trenutka na snagu kada Lidija prelazi granični prelaz kod Horgoša. Policajac uzima njen pasoš i njemu izbacuje podatak da je Lidija Stejković na crvenoj međunarodnoj poternici po potražnji KPZ-a za žene u Požarevcu. I ona je sa Horgoša odmah sprovedena na izdržavanje 2,5-godišnje kazne zatvora u Požarevac. U njenu zatvorsku kaznu uračunato je i sve vreme koje je provela u pritvoru, kao i u kućnom pritvoru sa nanogicom. Tako da joj je preostalo još godinu dana zatvorske kazne koju je ona trebala da izdrži. Međutim, zbog dobrog vladanja dobija uslovni otpust 3 meseca. Tako da kada je Lidija izdržala kaznu, ona je otišla ponovo kod svojih prijatelja za Švajcarsku, gde sada živi i radi, i kako sama kaže, skuplja novac da bi tužila Republiku Srbiju Međunarodnom sudu zbog bespravnog lišavanja slobode. Ona smatra da je apsolutno nevina u celoj ovoj priči i da je glavna žrtva zapravo ona. Takođe je napisala i uputila i jedno pismo za javnost i za sud, koje ću vam ja sada takođe pročitati. Lidija u pismu kaže: osuđena sam jer nisam prijavila nepoznate izvršioce. Pa valjda bi trebalo da se zna ko su ti ljudi, da bih ja bila odgovorna. Tražila sam da mi se kaže ko su oni, da kažu da ih ja poznajem. To nije učinjeno, ali sam ja oglašena krivom. 2 puta sam prošla poligraf. Taj nalaz nije uvažen, a koliko vidim, sada njime mašu i političari i kriminalci, kao dokazom da govore istinu. Imam alibi jak kao zemlja za trenutak kada je izvršeno ovo krivično delo. Iako je oko vremena Momčilove smrti bilo različitih navoda, za čitav taj period imam dokaze da nisam bila u njegovoj kući. 3 puta sam
veštačena. Jednom sam bila glupa, drugi put prosečna, a treći put nadprosečna. Kako je kad kome odgovaralo. Drugo, slično ubistvo se desilo dok sam bila u pritvoru. Treće, dok sam boravila u Nemačkoj. Verovatno bih i za njih bila kriva da sam tada bila na slobodi ili u Srbiji. Nikada do ovog događaja nisam imala sukobe sa zakonom, ni kaznu za parkiranje, a onda sam povezana za ubistvo. Najpre kao izvršilac, pa saučesnik, pa na kraju kao posmatrač. Navodno sam momčila udarila desnom nogom, pa mi je na nogavici bila mrlja krvi. Samo na osnovu toga su me osudili. Za mene ljudski život nema cenu. Pa momčila sam poznavala godinama. Što ga nisam ranije ubila, ako mi je to bila namera? Sada sam u Švajcarskoj. Radim u kući izuzetno imućnog čoveka. Novac mu je svuda na stolu, na natkasnama. Pa što njega ne ubijem, da bar znam da se isplatilo. Ovde sam da zaradim kako bih uzela advokata i u Srbiji dokazala da nisam kriva, da su svi oni koji su me poslali u zatvor grdno pogrešili, kazala je Lidija. Inače, 2 godine nakon momčilovog ubistva, tačnije 23.3.2017. godine, u selu Merdžaletu ubijen je Vukadin Božinović, star 93 godine. On je ubijen u svojoj kući i to na jedan vrlo monstruozan način. Ubijen je sekirom. Njegova porodica je znala da on ima neku svoju ušteđevinu koju je skupio od penzije, koja je iznosila 25.000 dinara, ali s obzirom da je ovaj čovek bio vrlo gospodarstven u trošenju novca, znači znao je tačno da raspodeli šta mu i za šta treba i znao je da uštedi deo novca. Takođe se bavio i uzgojem stoke. Imao je par krava i 10 ovaca. To je prodavao i čuvao je novac. Po saznanjima njegove ćerke, njen otac je imao oko 500.000 dinara u svojoj kući. Vukadin je često znao da za neke poslove angažuje i neke radnike. I to je naravno plaćao. Kada bi neko potražio par hiljada dinara na zajam, uvek bi nekom svom sugrađaninu, odnosno meštanu, pozajmio. Tako da su počele da kruže priče da Vukadin ima uvek dosta novca kod sebe. To je sigurno došlo i do nekih zlih ušiju koje su odmah tu informaciju preradile u koristoljublje. I došli su na ideju da ovog čoveka opljačkaju i da uzmu njegov novac. Kao što smo vidjeli iz Lidijinog pisma, ona u tom trenutku nije bila na slobodi, već u istražnom zatvoru. Inače, selo Merdžalet se nalazi u samom susedstvu selu Galibabinac. Tako da u neku ruku može da se kaže da je ista grupa hajduka opljačkala i ubila ovog starijeg gospodina, koji iako je bio u 10. deceniji, znao je da se jako dobro organizuje i bio je jako vitalan i vredan. Još uvek je vozio traktor, išao je svakog četvrtka iz sela za Svrljig, kada je znači pijaca, tada bi obilazio svoju porodicu, zapravo ćerku, zeta i unuke, a ponedeljkom je njegova porodica iz Svrljiga dolazila da obiđe njega. I to je tako stalno funkcionisalo. I sada, kada ga je ćerka pozvala u sredu uveče, telefon je pokazivao nedostupnost. Njegova ćerka je pomislila da se sigurno njenom ocu ispraznila baterija i da on nije primetio, pa će to da dopuni ujutru. Međutim, pošto se i ujutru nije javio, ona je sa svojim suprugom došla do kuće svoga oca. Suprug je odmah rekao: "Draga, ostani ispred, ja ću ući, jer ovde generalno nešto nije u redu."
jer je primetio da vrata nisu zaključana. Ušao je u prostoriju, video je da na krevetu leži njegov tast i da je jastuk preko njegove glave, a na stolu je stajala krvava sekira. Podigao je jastuk i video je izmasakrirano lice svoga tasta. Odmah je uzeo telefon, pozvao je policiju i hitnu pomoć. Naravno, nesrećnom Vukadinu nije bilo pomoći, on je sahranjen posle obdukcije. Došli su mnogi ljudi koji su ga znali, jer je ovaj čovek važio za uglednog čoveka i mnogi su ga znali još iz perioda kada je radio u mašinskoj industriji u Nišu. Oni koji su bili već uveliko u penziji, a bili su mladi radnici kada je Vukadin radio i bio njihov šef, došli su na poslednji ispraćaj ovom čoveku u selu Merdžalet kod Svrljiga. I ovo ubistvo i ova pljačka ostali su do dana današnjeg kao nerešeni slučaj i misterija. Ne zna se zapravo ko je ubio ovog uglednog domaćina u njegovoj kući na najmonstruozniji način, i to u 10. deceniji života. Imao je tačno 93 godine kada je ubijen. Zaista i za bezobzirnog razbojnika velika sramota. Kogod da je, treba da bude proklet zbog toga. Jer ubiti dete i ovako staru osobu može da uradi samo prava gnjida od čoveka. Ili još bolje, nečovek. Ja sada ne znam da li slučaj iz 2016. iz sela Galibabinca ima neku vezu sa ovim slučajem iz sela Merdžaleta, osim što ih povezuje to da ubice i u jednom i u drugom slučaju nisu otkrivene. Da zlo bude još veće, samo 2 godine kasnije u selu Svrljiški Lalinac ubijen je Borislav Kostić, star 75 godina. Glupo je više da spominjem da je i ovo selo u neposrednoj blizini Galibabinca i Merdžaleta. Ovo ubistvo se desilo 22.12.2020. godine. U ovom zločinu ubijen je Borislav Kostić, bivši radnik kožare u Svrljigu. Ovaj čovjek je bio poznat po tome da je uvek voleo da se šali i nije imao neprijatelja. Imao je i veliku kuću u Svrljigu, koju je samo 20 dana pre svog ubistva prodao jednom gastarbajteru. I to, boga mi, kako kažu, za prilično velike pare. Da li je Bora bio naivan pa je novac držao kod sebe ili je taj novac stavio u banku, ja to sada ne znam, ali se govorilo da je pozamašna količina novca u pitanju. Bora je kupio i nov automobil. Izvesan deo novca dao je i svojoj ćerki. Supruga mu je umrla pre 2 godine i on je odmah podigao sada i novi spomenik svojoj pokojnoj supruzi. Kao da je sve nešto slutio na neko zlo. Međutim, da zlo bude veće, na jednoj lekarskoj kontroli njemu su otkrili leukemiju. Bora o tome nikome nije pričao, nije hteo da smara nikoga svojim problemima, već je počeo da se ponaša galantno. U kafanama je čašćavao svoje poznanike. Zvao je neke svoje prijatelje iz Knjaževca da ga posećuju i da bi se družili. Takođe se govorilo da je imao i nekoliko prijateljica koje su dolazile automobilom iz Knjaževca kod njega. Jedna od njih je trebala i da dođe upravo tog 22. decembra kada je ubijen, i pošto je zvala Boru uporno na njegov telefon, a on se nije javljao, ona je obavestila policiju da se nešto čudno dešava. Policija je došla do njegove kuće u selu Lalincu i primetila je da je kuća zaključana iznutra. Zvali su ga nekoliko puta, onda su uz zapisnik razvalili vrata, ušli i pronašli su Boru kako leži u dnevnom boravku i držao je veliki kuhinjski nož u desnoj ruci, a vrat mu je bio preklan. Listajući papire pronašli su i medicinsku dokumentaciju gde je pisalo da Bora boluje
od leukemije. I sada, pošto drži nož u desnoj ruci, isečen od uveta do uveta, zaključak onako na prvi pogled izvršio je samoubistvo. Međutim, njegova prijateljica koja je došla da vidi šta se dešava, rekla je to je prosto neverovatno, Bora bez obzira što je možda i bio bolestan, voleo je život, nikada ga ne bi sam sebi oduzeo. I kada je došlo tužilaštvo, prvo što su primetili da Bora ima i rane po rukama. Obdukcijom je utvrđeno da Bora nije sebi naneo rane po rukama, već su to zapravo odbrambene rane od noža. I utvrdili su da je ubijen na taj način što je zaklan od levog uveta ka desnom i po tome misle da se radi o ubici koji je desnoruk. Da se radi o jakom čoveku, jer neko ko vrši samoubistvo na taj način ne može jednim zahvatom da izvrši ubod iza levog uveta i da napravi rez, da preseče i grkljan, malte ne do same kičme, da iseče arteriju, sve do desnog uha. Prosto da čovek ne poveruje. Bora je preklan, zatim mu je stavljen nož u desnu ruku, da to izgleda kao samoubistvo i sigurno je urađena tiha premetačina. Šta znači tiha premetačina? Da se ne ukaže na to da je neko tražio novac ili neku drugu dragocenost. Da li je prilikom te tihe premetačine pronađena neka količina novca ili dragocenosti, o tome nije htela da komentariše ni njegova ćerka, čak ni pred sudom. Rekla je da je ona malo znala o životu svoga oca i da ne želi to da komentariše. Također je zamolila i novinare da njeno ime ne iznose u javnost, pa ja zbog toga sada neću ni spominjati njeno ime. Sahranila je oca po svim pravilima i redovno dolazi da posećuje njegov grob. Šta se desilo sa novcem od prodaje kuće, to je samo pokojni Borivoje znao. Međutim, i ovaj slučaj ni do dan danas nije rešen. A nije ga sigurno izvršila Lidija Stejković. I dan danas u selima u okolini Svrljiga priča se o ovim događajima. Malte ne da neka grupa ubica, kao neka crna trojka, ide, ubija poštene domaćine koji su po pravilu svi bili samci i za koje se sumnjalo da posjeduju veću količinu novca ili drugog bogatstva. Ja ne znam šta vi mislite o ovim slučajevima, dragi prijatelji. Voleo bih da svoje mišljenje kao i dosad napišete u vašim komentarima, ali ja bih samo za kraj hteo da dam savet svima da nemaju poverenja ljudi ni u samog sebe kada se gledaju u ogledalu, a kamoli da o svom materijalnom položaju pričaju nekom drugom. Pa makar se to radilo i o voljenoj osobi. Jer đavo nikad ne dolazi sam. On u goste uvek ide pozvan. Nemojte svojim novcem da kupujete sopstvenu smrt. Što je najgore, u većini slučajeva nepostojećim novcem, već svojom bujnom maštom kupujete sopstvenu smrt. Pustite priče o kamionima, avionima i o velikim količinama dukata. To su prazne priče i ne treba ih više pričati. Jer sada na neke svetkovine i ispred seoskih zadruga dolaze i neki drugi ljudi kojima nije interesantno samo da čuju neke bajke, nego žele da te bajke sprovedu i u delo. I zato budite oprezni. A do sledećih čudnih priča ja vas pozdravljam.